Danas ću vam pokazati kako da dekorišete stare flaše i napravite prelep ukras za vaš dom. Kao što vidite, ovo je potreban materijal. Za početak skidamo nalepnice sa svih flaša. Kako biste olakšali ovaj proces, koristite deterđent i mlaku vodu. Na kraju, kad su sve flaše čiste, uzimamo selotejp, sečemo na pola i te tanke delove selotepa lepimo svuda po flaši. Nek to bude išarano. I na kraju ofarbajte sve belim sprejem. Kad se farba osušila, skidate traku po traku i dobijate prelepu dekoraciju na flaši. To bi bilo to što se tiče prve flaše, prelazimo na drugu. Odmah je farbamo u belo. Kad se boja osušila, oholepkom lepimo kanap. Zalepite samo početak, a ostatak možete da uvijate. Isto to dodajte i na vrh flaše. I prelazimo na treću flašu. Uzimate kanap i oholepak. Proizvoljno isecite kanap. Stavite malo oholepka i zalepite. Tako radite sa 10-15 komada. Na kraju samo ofarbajte po istom principu u belu boju. Na kraju ćete dobiti komplet od tri flaše, koje kad stoje jedna pored druge izgledaju stvarno prelepo. Možete da ubacite i neku dekoraciju flaše, grančice ili tako nešto. Ako vam se svidio videoklip, kliknite subscribe i ostanite u toku sa narednim klipovima.